Vrlo su povezani. Miloš Biković je jedan od najpopularnijih mladih glumaca kod nas i često imamo priliku da ga vidimo. Ipak malo ko zna njegovog rođenog brata Mihajla koji se redko pojavlju u javnosti. Naime, Mihajlo je starešina manastira Jovanja kod Valjeva, a od Miloša je stariji 16 godina. On je jednom prilikom objasnio šta ga je nevjerovatno nateralo na to da se zamonaši i posveti se Bogu.